paprikaš sa gric knedlama. Srdeći? Da. Sram te bilo. Kako se sjeti svega to? Pa vidi, ako već ne možemo kuvati supu, onda ćemo knedle jesti u paprikašu. Nadam se lomio da ti kažem da li da pravim gris knedle ili da bude krompir paprikaš. Gris knedle? Da. Pa mi nekako to... Ali dobro je to kad praviš, kotlić, onda imaš vremena, znaš, onda si kuva tu tik na kraju dolazi. Pa da. Pa ima šta da radiš, čovječ. O, al si založio, ej. Svaka ti čast. Svaka ti čast. I luk naseckao. S ove strane, s ove strane. Kipovanje. Opa, gotovo. Je se luk upržio? O, da. Daj. Hoćeš mi pomoći ti sa tako? Daj me sence. Voda neće mi biti potrebna, mi ćemo dodati. Treba će zbog... Mukne. Jeste. Ču odmah malo. Ma da, malo da se... Ajde. Ajde. Aleksiću. Čekam Peršanov list. Evo, gotovo. S tim što ću, znaš što, ja ću dodati malo praška za pecivo. Pa da si... Da onda dobro. Budu ono, da. E, si namazan, čoveče. Kao biftek. Najbolje ovako umočite malo, pa onda prašice, samo sastržete. Ako je tvrdo, možete napraviti kuglice pa da budu krugle. A sad ću to i praktično pokazati da je. E, kako ti mene uvijek? Ajde, ja ću, ajde, hoćeš. Ili imaš kašiku se spremio? Evo. A nađi kašiku. Ovo će biti brzo gotovo. Evo ti imaš viljušku. Ovo je viljuška? Da. Ne možeš viljušku. E, to man si napravio, vidi. Lutka! Evo, dok mi završimo ovo, ove prve će već biti kuvane. Ali neće, one mogu se prekuvati. Neće, šalim se. To je to! To je to, samo pazi, molim Aleksić. Te, polako. Aleksiću. Ja ću to da odnesem, a ti se ti pozabavi. Nosiš, ja gasim. A šta misliš da sad se ovde... Ti jedem prvi. A kad nisi? Dobro, moje da kažem. Da, kažem. Da, da. A si napravi ove knedle svaka ti čast. A vidi, one što si ti pravio su iste kao moje, tako da je... A vidi. Johnny, jesmo ekipa ili nismo? Vidi sad, molim te, meni stavi onu zelenu papriku. To si mi sipao, bravo, vidi ga. Pa rekao si samo da vidiš da... Da, sipaj, nemoj da... A tako će ti se brzo hladiti. Sad ti sipaj. Mogu ja... Pa ne štedi, brate, šta... Pa kutlača je tolika, ne mogu ja sad. Tako, sine, tako. E, ne. Vidiš? Još. Još malo? Vratit ću ti više. Nema te, kod tebe nema viška, ja to znam. Nema, nema na ovaj deli.